mali. Bućko moj. Bućko moj. Oooo. Traktor. Oooo. Vidi kako. Idemo tu. Idemo tu traktor. Polako, Bogdane. Stani tu. Stani. Stani. Kućica na drevesu. Kućica na drevesu. Kućice. Kućica na drevesu. Idemo ovdje snima. Kućica na drevesu. Ajde. Šta je ovo? Biciklo. Biciklo. Katrine. Sinođi. E, ova... Idemo neku sjelicu, a? Tamo. Tamo idi. Idi u krug. Idi okolo. Okolo, tamo, Bogdan. Bogdan, tamo. Tamo, Bogdan, idi tamo. Gdje ideš ti sad? Hajde tamo. Ne napolju, dođi vam. Šta se ima? Šta ovdje ima? Kućica? Šta je ovo? Hajde, možeš polako. Šta čekaj, Bogdane? Bogdane! Šta čekaj? Bogdane! Sačekaj malo. Dođi vam. Dođi tu. Dođi vam. Dođi. Polako hode. Hodi tamo. I tamo. Dođi vamo. Dođi. Polako. Dođi vam. Polako, Bogdan. Ajde, Bogdan. Šta to? Hodi tu, hajde, prođi tamo. Dođi od vam. Polako. Dođi. Čekaj, stani tu. Staj tamo. Da, sad idi tuda. Dođi. Idi tamo. Vrati se. Dođi. Guraj. Hajde, samo guraj. Hajde, guraj napolju.
Hajde, sam.